Veliki pozdrav još jednom. Dobrodošli u još jedno nedeljno druženje, odnosno u nedeljni pregled vodstva i onih nekih poruka koje nam dolaze od uzvišene inteligencije kada je u pitanju na nedeljnom energiju naša energija i ono što nam energetski dolazi kao mogućnost da iskoristimo. Ovo je druženje sa nedeljom od 10. do 16. juna 2019. godine, ali svakako ovaj video kad god vam privuče pažnju iz bilo kog razloga ili slučajno naiđete na njega, znajte da posjeduje neke informacije koje su vama bitne u tom datom trenutku. Sve je zaista energija. Zapravo, nema onog nečeg što nije energija koja sama po sebi vibrira na način da uvek dolazi u povezanost sa energijama koje rezonuju sa njom. Naš um je onaj koji zna da nam postavi neke određene blokade koje nas onemogućavaju, da se potpuno otvorimo za te neke energije. Tako da, jedan od razloga ovih videa jeste da se oslobodimo tih nekih uverenja i umnih konstrukcija kojima smo sebe programirali ili smo bili uslovljeni da budemo programirani dugi niz godina i da se otvorimo za sve mogućnosti koje sam život nam predstavlja i koje nam po prirodi pripadaju. Tako da, u ovom videu se srećemo sa jednom zanimljivom energijom nedelje od 10. do 16. juna prilično mi je delovalo ne samo intenzivno i dinamično, već i sa nekim zanimljivim i prelazima i prožimanjima. Znate, ono, jedna energija ulazi u drugu, deluje kao nešto potpuno drugačije. Međutim, ako budemo negde svesno se osvrnuli krajem nedelja, odnosno tamo negde 16. juna, na sam početak nedelje, vidjet ćemo da je bilo kakav drugačiji redosled bio, ne bi bilo baš najbolje. To je moj neki osjećaj, zašto baš konkretno tako, nisam dobila neke detalje, ali možda kroz karte koje budu se pojavile ćemo dobiti nešto evidentniji uvid i u taj deo. Ono što zaista osjećam da dolazi kao osnovna energija, znači iza svega, dobijat ćemo mi i neke zaista trenutke nenadane sreće, onog nečeg što možda mislimo da zaista nam dolazi iznenadno, da nam potpuno oboji život drugim bojama, da nam stiže nešto na naplatu, ono kao nešto gdje smo sebe davali, pa sad jednostavno je došlo do tog nekog procvetavanja ili sazrevanja tih plodova, pa ubiremo te plodove. Biće tu i zaista uzvišenih nekih ideja i inspiracija, trenutaka kada zaista možemo da sebe prepoznamo sa nekim drugačijim konceptima koji nadograđuju sve ono nešto što smo već imali kao ideje, kao planove, kao započetu već realizaciju. Zaista jeste neobična kombinacija energije, međutim, osnovno, ono što svakako prepoznajte u ovoj nedelji, a to će narastiti, znači kako bude krenula nedelja, tako će ta energija u nama rasti sve više, a to je da će apsolutno se javljati i to rapidnom progresijom jačanje osjećaja da nešto moramo da uradimo sad ili nikad. Zaista, maltene nadprirodna želja za pomak napred, da nešto uradimo, da nešto promenimo, da jednostavno sebe kao da katapultiramo u nešto što možda i nismo znali u tom obliku. Možda smo i planirali, možda je postojala ta ideja, ali sada je već ono, ako sad ne uradim, nikada neću, a ako to sad, ako uopšte ne uradim, ja ne mogu dalje da nastavim da živim sa tim. Ili bez toga, u zavisnosti šta je ta neka osnovna promjena, da li da izađemo iz nečega ili da uđemo u nešto novo. Tako da, prepoznajte tu jednu
energiju koja će narastati. Kaže vam, prepoznajte zbog toga što posjeduje jednu zanimljivu stvar. Koliko god smo unapred znali da postoji nešto što bismo menjali u svom životu i ono nešto što, mislim, mi da smo spremni za promjenu, mi bismo je uradili tada tog trenutka, prešli bismo u to jedno drugačije stanje, u neku akciju, šta god. Ali znači da nismo bili spremni čim smo imali samo ideju, nameru, odluku. Samim tim preuzimanje odluke, izbora da se posvetimo razmatranju tih nekih činjenica, uvek nas je dovodilo u neke podsvesne nagone da jednostavno detaljnije sagledavamo šta to kod nas u stvari nam već ne dopušta da to uradimo kao promenu. Tako da sigurno ste privlačili u iskustvo sve ono nešto što vidite zaista da je stajalo na tom putu ostvarenja te promjene. Ako niste u međuvremenu istražili sve ono nešto što je bilo nepoznato u nekom domenu u vezi sa tom promjenom, ako niste davali sve od sebe na toj jednoj putanji u smislu malih nekih korekcija, ispitivanja, istraživanja, povezivanja možda sa određenim ljudima, ili ako niste otpuštali ono nešto što su već stvari koje, sa kojima ne možete da pređete u promjenu, odnosno odricali ste se određenih navika, nekih detalja životnog stila, određenih odnosa na način rasporeda nekog vašeg vremena, šta god je bilo nešto što je nužno moralo da se, ajde sad, otpusti, prevaziđe ili jednostavno koriguje. Iako sve to nije urađeno, zaista ovaj poriv koji će biti veoma jak uvešće u jednu zaista neverovatnu količinu blokada i izazova. Kao da ogroman zid će biti pred nama koji nema početka, nema kraja, ogroman je, debeo, stabilan i nikako ne znamo kako da ga prevaziđemo. Zato vam kažem, primetite, jer u tom trenutku počinje već u vama da se javlja i to sve nešto što nije urađeno, a nužno prethodi onom nečemu da biste vi ušli sa osjećajem prirodne lakoće u tu promjenu. Iako je ovaj nagon malo čudan, to je prilično čudan, pogotovo za ljude koji nisu takve prirode, da vole promjene, da su fleksibilni, da jednostavno su možda i avanturističkog duha, znači oni koji nemaju to u sebi, ovo će im biti zaista neverovatan koncept koji se javlja u njima. I zato kažem, primetite šta to sve ono nešto zašto znate da možete u ovom trenutku jasno da shvatite, da to već stoji vama na putu. Svakako, samim ulaskom u to novo, u tu promjenu koju vi inicirate, akciju, stupanje u odnos, šta god je u pitanju, odmah ćete naići na nešto što je restrikcija i ograničenje. Zato vam kažem, nemojte dodatno da ostavljate prostora nešto što je bilo na vama i znali ste svesno da ako ste pušač, ne možete da radite u bolnici i da znate da možete da izlazite kad god hoćete na pauzu za cigaretu. Već ćete morati da vidite kako ćete sebe da već negde prilagodite tim nekim novim uslovima. To sam dala apsolutno kao jednu najbanalniju stvar koja zaista stoji jedno nasuprot drugog. Ili ako hoćete da uđete u brak sa nekom osobom, a niste već razvedeni, znate da morate da zakonski odgovarate. Ili ćete biti osuđeni od obe osobe i ostavljeni i verovatno osuđeni od ostatka sveta. Tako ne ostavljajte tu taj neki prostor gdje ćete vi osjećati krivicu, gdje ćete sami sebe negdje da dotučete preko svega, jer svakako ćete naići na nešto što jeste restriktivno,
i nešto što vam stavlja određeno ograničenje. Ograničenje u smislu da iz perspektive onog nečeg kad gledamo u budućnost, nikad ne znamo stvarno kako to je u budućnosti i izgleda u praksi, u iskustvu, opipljivo, kakvog je mirisa, kakvog je ukusa, jer je novo, potpuno novo. I tek kad stignete na tu destinaciju, u taj trenutak, onda tek možete se osvrnuti da vidite da je prirodno da ne možete da znate. I onda tu na licu mesta već preduzimate te neke stvari kojima prevazilazite te neke nove situacije koje zahtevaju vašu pažnju, vaš fokus, vašu energiju. Fokus i davanje energije ovde veoma bitno u ovoj nedelji, jer zaista ćemo biti umno, ajde da iskoristim naziv, testirani, jer ujedno ćemo zaista biti povlačeni da budemo prisutni iz trenutka u trenutak. A kako budemo ulazili, sve više ćemo dobijati tih nekih uvida šta to nama u budućnosti predstavlja. I neke stvari možemo malo da iskonstruišemo ponovo, da budućnost možda nafilujemo nekako nekim čudnim konstrukcijama. Može da se dogodi da u stvari nas i uplaše neki delovi budućnosti. Tako da zadržavanje iz trenutka u trenutak jeste najbitnije i sebe održavati dovoljno otvorenim da kada preduzimamo inicijativu i akciju na osnovu inspiracije, inspiracija nastavlja da dolazi. I uvek će nas pravovremeno usmeravati na prave korake i na prave aktivnosti koje optimalno koriste naše znanje i naše ostale resurse. Zato ne treba ni onako pri tom nekom savladavanju sebe previše opuštati, ali ne treba sebe zaustavljati na toj nekoj putanji, zato uvek ostavljati otvoren prolaz za sve ono nešto što još može da se pojavi, kako bismo mi možda sebe primećivali na sasvim drugačiji način u odnosu na ono nešto što je bila prvobitna neka namera, zamisao ili ta neka ideja koju smo imali možda već. Mnogi vole detaljno da zamisle u samom početku šta to za njih izgleda. Ja to ne znam da radim, pa imam eto tu neku možda liberalniju putanju gde sam više otvorena za ono što dolazi. To zna opet da bude i da me drži malo previše možda nekom stanju gde delujem labilno, odnosno neukorenjeno, ali zaista imam taj dubok osjećaj i verujem njemu, pa onda negde uspevam da pronađem svoje uputanje. Takođe, u celoj ovoj neobičnoj energiji, zaista neobičnoj energiji koja nam dolazi, ne znamo da li idemo napred ili smo testirani po svim osnovama i sve je tu samo da nas vraća unazad, zapravo shvatit ćemo koliko u stvari brzu progresiju pravimo. Osvrnite se na sve ono nešto što ste radili do pre 2, 3, 4 godine. Nikad tim tempom ne biste mogli da prolazite neistraženim teritorijama, u nečemu novom čemu se posvećujete. I to je jedan pozitivan aspekt koji će vam zaista pokazati da vaše biće sazreva na svim nivoima i morate polako da mu dajete prostora da se svi ti novi nivoji polako povezuju u jednu celinu. Ne može se tu ništa preko noći. I zato kažem, ovaj neki fokus održavanja iz trenutka u trenutak, kako sebe usklađujemo sa onim nečim što je naš unutrašnji svet i onog nečeg što zaista želi da nam se prikaže u okruženju da rezonuje sa našim željama, našim težnjama, našim namerama da sebe pružimo i izgradimo na jedan uzvišeni nivo, jeste da sve to će nam predstaviti u stvari možda i potpuno drugačije neke načine gde sagledavamo i te neke velike snove, velike ideje, koje smo možda negde potisnuli davno misleći zaista da je glupost. Ili
sve ono nešto što smo uključili sada kao velike snove, velike zamisli, da shvatimo gde je tu negde gde je ipak postojala zabluda zbog nemogućnosti da tumačimo budućnost iz tačke prošlosti. Ali je to samo trenutak ne za razočarenje, već da zaista shvatite da još uvek postojimo u linearnom vremenu i da moramo iskustveno da prođemo svaki korak. I da zaista se svakom koraku posvetimo. Ujedno, ovo je način na koji učimo da za sve postoji pravi način ili brz način. Ali kad radite na brz način, jako brzo možete da propadnete. Po svim osnovama. A ovo je ono praćenje sebe, apsolutno sa svim onim nečim što znate da predstavljate iz trenutka u trenutak, da biste shvatili da ovog puta želite da date sve od sebe i da ulažete sve ono što znate da je do vas da možete da uradite u tom trenutku. Jer je to putanja dugoročne progresije, izgradnje zaista stabilnog temelja na kojem može da se dugoročno izgrađuje sve ono nešto što dolazi u budućnosti. I kad imate čvrst temelj, naravno, na njega možete da nadograđujete još mnogo toga. Takođe, ovo neko nov način kako nas Bog uči, da jednostavno dajemo sve od sebe što znamo da možemo, imamo i trebali bismo, je korak po korak ćemo shvatati da zaista kada tako radimo, iako još nije došla nagrada, iako nije došla još naplata svega toga, da to zaista vodi za garantovanom uspehu. A dolazit će vam određeni znaci, određeni ljudi koji će vam davati pravovremenu dovoljnu podršku da se osjećate sigurno na toj putanji. U ovom smislu, kažem, kako sam osetila tu neku energiju, odabrala sam špil karata Akashic Tarot, gde zaista imam osjećaj da mnogima, možda sam ovaj koncept ove neke energije i priče, ono što sam ja kroz priču mogla jednostavno da vam iznesem, možda će biti zbunjujuće, možda će mnogi prepoznati već sada sve ono nešto što već imaju kao neki poriv, nagon za menjanjem, i način na koji sada sebe osjećaju i ono što su imali kao viziju, ali da postoji još uvek nešto u tim našim zapisima koje smo predodredili sebi daleko pre nego što smo ušli u ovaj život, što bi nam bilo drago da imamo kao uvid, makar da ga držimo u svesti i da nam pokaže negde neke detalje o nama koje nismo znali možda da koristimo, a možda ih nismo ne znali da ih imamo. Tako da, u ovom trenutku možete postaviti nameru, možete postaviti pitanje, šta god, želju, formulisati bilo kakav koncept onoga što već sada u ovom trenutku znate i želeli biste da u nedelju od 10. do 16. juna započnete, stupite u to nešto novo. I sa tim nekim konceptom stavite dlanove na grudi, usmerite se na tako jedno pitanje, želju, nameru, opustite se, par puta udahnite, izdahnite duboko i pozovite vaše anđele da uđu u vaše duhovno polje ili duhovno telo. I daju vam jasno usmerenje na jedan od tri brojeva, 1, 2 ili 3. To jest na kartu iza koje se nalazi ono što je vama poruka i usmerenje za kako sebe da postavite u nedelji od 10. do 16. juna. Ako ne dobijete ni jedno usmerenje na konkretan broj, pratite ceo prikaz, to jest objašnjenje i tumačenje za sve tri karte, jer je za vas protkano negde kroz sve tri karte ono nešto što rezonuje sa vama i što će vam dati detaljnija neka uputstva kako sebe da održavate u tom nekom optimalnom korišćenju svoje energije.
A ako hoćete samo vama namenjenu u ovom trenutku veoma specifičnu poruku, smernicu, vodstvo, kako god da nazovete, možete da kursorom prevučete preko videa i tamo gde osetite da je potrebno da pustite, tu pustite, baš tu se nalazi neka poruka koju vam je potrebna da čujete sad i sa njom da se sretnete sad u ovom trenutku. Čak ako vam i nije nešto što rezonuje sa bilo čim što znate u ovom trenutku, ostavite je u svesti, pokazat će vam se veoma brzo zašto je bilo to veoma bitno da možda unapred sretnete, jer vam je dolazilo nešto što biste možda propustili, a ovako će možda dve reči biti toliko jasne i srećete se s njima da možda samo obratite pažnju na osobu koja ih prenosi ili na trenutak u kome se sve to dešava. Ne znam zašto sam morala da gledam u ovu stranu, ali dobro. Možda ćete vi morati da pogledate desno, jer je ovo moje desno. Tako da, prva karta za nedelju od 10. do 16. juna, koja nam donosi uzvišeno vođstvo kako da svoju energiju i sve ostale resurse maksimalno iskoristimo, je ova. I ovo je divna karta. Ova karta mi se u poslednje vreme češće dešava da se pojavljuje u tumačenjima, iako ovaj špil karata ima 60 i nešto ne vidim odavde, izvinite, 62 karte ima, i tako da od tog velikog špila kad se pojave tako neke karte koje su češće, bude zanimljivo imati. Druga karta za nedelju od 10. do 16. je nešto ajavale. Ova karta obrnuta. I treća karta za nedelju od 10. do 16. je, baš treba malo više i malo duše da se ovog puta dve karte koje su želele da izađu, zanimljive dve karte. Ok, njih ćemo na stranu. Prva karta je King of Keys. Ovo je zaista onako jedna jako lepa energija koja vam pokazuje da vi već samim tim stupanjem u to nešto novo. I već sada možete da osjećate sebe, iako gledate, da gledate prema onom što vam pripada i znate da vi do toga stižete. Jer ste izašli iz nekih veoma bitnih životnih bitki, kao da ste neke najvažnije životne bitke završili. One koje vas predodređuju za to nešto što vidite pred sobom. I znate da ste izgrađena ličnost u tom pogledu, da zaista na sve ono što bi možda došlo kao dodatni izazov, kao nejasnoća, da jednostavno ne može da vas vrati unazad ili da vam uskrati vašu primarnu nameru da vi to ostvarite. Zaista jako lepa energija, mislim, kralj koji već gleda u svoj dvorac, vraća se kući i zna da je već stigo, na konju je onako ponosan, sedi i sad želi samo da uživa u tom pogledu. I to je baš onako ta neka energija koja vas i poziva. Već sada uživajte u onome što vidite pred sobom, jer vama to pripada i sigurno do toga stižete. Ali ako sada sebe vidite kao potpuno opremljenim, da vi vladate tim nečim gde stižete. Već sada sebe postavite sa tim nekim vrednostima koje stičete kada sedate na taj tron. Ajde, kažem tu neku, taj neki rečnik same karte, jer kralj stiže u svoj dvorac i sede na tron. Veoma zanimljivo, ovo je karta koja je u godišnjem pregledu došla uspravno. I pominjala sam je u nekom od videa, zaista sad više ne znam. Setting your kurs, odnosno postavljanje svog kursa. I nosi energiju trojke, to jest Jupitera. Jupiter igra ovde zaista jednu zaista lepu ulogu. Ne želim, kažem, u ovim nekim
nedeljnim pregledima se distanciram zaista od astrologije i to je negde i moje testiranje mog osjećaja i interpretacija onog nečeg što meni samo intuitivno dolazi. U svakom slučaju, kada ova karta dođe obrnuto, uvek zaista vam poručuje da nešto propuštate. Da već sada propuštate nešto da primetite. Da ste kurs negde, nije vam on daleko od onoga, nije to promašena putanja, promašen smer kretanja. Vama malo korekcije treba, ali stalno vam izmiče jedna ista stvar. I imate, ajde pokrenut ću ovako, i imate negde i dodatnu pomoć. Možda to su izazovi od strane drugih ljudi koji vas negde dotiču, koji vam negde onako stalno na istu ranu, što bismo rekli, stalno nam zgaze na isti žulj. Ali oni u stvari time samo žele da vam pokrenu vašu energiju i da napunite svoje jedra i krenete u pravcu koji želite. I to je negde ono što meni sad dolazi, jeste potpuno ste neiskreni oko jedne stvari. I ta jedna stvar u stvari vas toliko skreće sa kursa da vam izgleda da sve ostalo vam dolazi koji izazov, sve vas stopira, sve vam deluje onako kao nešto što morate da gurate kao Sizifov kamen i težinu vam smatra, a tu jednu stvar kad biste otvorili, iskreno priznali, iskreno sebi, da li znate, ne znate ili drugima, to sam ja sa tim i tim i to želim da ostvarim, vaša bi se jedra već napunila i već bi ti neki ljudi možda koji bi bili izazov u stvari otpali iz vašeg života i ne biste imali ta otežavanja. Takođe je duga ovde, nešto što se pojavljuje i to je baš to neko uzvišeno vođstvo do te neke čarolije života koju vi nekako sad vidite naopako iz vaše perspektive. Pala je karta. Treća karta, treća poruka je... Evo je, commitment, to je to posvećivanje. Posvećivanje za dugoročne neke projekte, odnosno već sada sebe, svi oni koji su prepoznali da i za treće karte jeste poruka za njih je poziv već sada. Da sada ono što znaju, da su kvaliteti, vrednosti koje treba zaista iskoristiti u tom nekom ostvarivanju, ulaskom u novo, da sebe postavljate u odnosu na nešto novo, što znate da dolazi i sa nečim što je nepoznato. Već sada sebe posvetite svim tim svojim vrednostima, kvalitetima, darovima, talentima, veštinama, znanjima, potpuno da se posvetite da to bude sve ono nešto što ulažete kompletno. Kompletno i nesebično sebe da dajete sa svim tim nečim sa čime znate već sada da raspolažete. Zato što iza toga vam dolazi period tamo gde bi bilo restrikcija, gde bi bilo nešto što vas zaustavlja, što je blokada, što je problem, što je zategnuta situacija. Dolazi vam, ovo je vrba, tužna vrba, ali i koja je toliko obasjana, iza nje isijava fantastična energija. Vrbe su inače pored vode i uvek uvek nekako simbolizuju taj neki mir koji se pronalazi pored vode. Ne znam zašto se zove tužna vrba, verovatno zato što njeno lišće i grane, ovaj, mladi izdanci grana su savijeni ka vodi. Ali to je naša potreba da se savijamo ka vodi, voda zaista je neophodna za naš život. I to nam pokazuje da emotivno ćemo biti zaista u stanju, da možemo da pronađemo taj emotivni mir u sebi i pomirenost, čak i sa nečim što treba da se odradi, a nismo unapred mogli da pretpostavimo, nešto što bi bio zahtev koji nam nije bio jasan, ali tim nekim stavom posvećenosti, da zaista sve što imate, znate da time raspolažete, u svakom trenutku dajete, ne razmišljajući da li je to ispravno ili ne, već znate da je ispravno. I tako možete doći do tog jednog zaista stanja pomirenosti sa tim da je to putanja kojom vi idete bez otpora. Plovite bez otpora. Za one koje su pratili ceo prikaz, moram da se savijem za drugu kartu, koja je vrakolasto završila na podu.
Već sada vidite koje je negde vaša krajnja destinacija. I jasno osjećate da vam to pripada. I da imate ono što čime vi raspolažete da biste mogli da to i ostvarite. Ali postavite sebe sa tim nekim i preispitajte sebe da li ste zaista krajnje iskreno postavili sebe na kurs kojim želite da se krećete, jer vi ćete svakako stići do destinacije, ali da li je to putanja kojom želite da se krećete? I ako nešto primetite, šta god da nije, i ne znate, možda ne možete apsolutno da vidite šta je to što je do vas da korigujete. Samo se posvetite vašim svim vrednostima, svim onim nečem što raspolažete sada u ovom trenutku. Apsolutno se usmerite samo na to da biste jednostavno kroz sve ovo prošli sa tim nekim osjećajem unutrašnjeg mira i da sve zaista mora da se dešava onako kako jeste vama namenjeno da postajete najbolja verzija sebe. I ta potpuna pomirenost će vam u stvari donositi sve ono što bi možda bili izazovi, u stvari blagoslov na tom putu da znate da vi nakon toga postajete usklađeni sa vašom uzvišenom svrhom. Tako da nadam se da vam sad ovaj koncept deluje možda malo bliži u odnosu na ono što je bilo tumačenje energije po mom osjećaju, i na osnovu ove dve priče možete sebe da uskladite i prepoznate putanju kretanja kroz ovu nedelju. Svakako vam preporučujem da više puta u toku nedelje se vraćate ovom videu, jer već tamo negdje u sredu, četvrtak ćete zaboraviti šta je ono što ste čuli u ponedeljak. I zbog svih dešavanja nekako ćete izgubiti tok sa tim nekim informacijama ili namerama kako sebe da postavite. I na kraju krajeva, vi se sada u ovom trenutku ste osoba koja se vezuje za određene informacije i propuštate možda da čujete baš ono nešto što vam je potrebno da čujete u sredu ili četvrtak. Jer sada niste ta osoba koja ćete biti tada. Možda je to bolji izraz. Tako da svakako vam želim mir i radost i svako dobro i u nedelje od 10. do